Gde ste ljudi, Krsta, Jimmy, Malek su ovde. Mi ćemo danas da pričamo malo o navikama. Maleksa neće, Malek se u pozadini radi nešto, ali evo, mi ćemo da vam ispričamo zašto su navike bitne i kakvi su to koraci da kako, stvorite navike. Da razvijete neku naviku. Da. Mi smo učili od najboljih, odnosno Robin Sharma i njegov 5AM Club. Jimmy je čitao od James Cleara atomske navike, pa će onda vam kaže nešto o to. Čitao sam i ovo, čovječ. Rekao sam, mi smo učili od najboljih. A, pa dobro. E, dobro. Ovako, da krenemo. Ono što je najbitnije kada razvijate jednu naviku je konzistentnost. Da konstantno radite jednu te istu stvar i od toga se stvara navika. 66 dana vam je potrebno da automatizujete naviku i to su učenja Robina Sharma. Da. To jeste tačno, kažu ljudi da vam treba 21 dan da se stvori navika, to su stari istraživanja, nove istraživanja kažu da je potrebno 66 dana, to možete pogledati gde god. Tačno je i hoćeš da objasniš ukratko samo te tri faze, kao, ne u smislu 20-20-20, nego 66 dana. Da, naravno. Prvih 22 dana će vam biti dosta teško da razvijete neku naviku. To se zove prva faza, odnosno uništavanje. To u stvari predstavlja uništavanje onih loših navika da biste napravili mesto da razvijete novu, bolju naviku. Druga faza je uvođenje. Znači, to je već kad prođe onih inicijalnih 22 dana, kad ljudi kažu da već posle tog perioda možda se razvije navika. To je istina, ali ne može da se automatizuje. Navika se automatizuje tek u periodu između 44. i 66. dana. Da. Ali mora da prođe svih 66 dana da bi je automatizovali bukvalno. Da. E sad, postoji još jedan važan princip od Robina Sharme koji ćemo da iznesemo, a to je formula 20-20-20. 20-20-20? Zajebao malo. I treba. Ajde, ovako. Prvih 20 minuta u vašem, znači čim ustanete, prvih 20 jutra treba da bude intenzivan trening, da se oznojite, da izbacite kortizol iz organizma koji izaziva stres. Da. Drugih 20 minuta treba da reflektujete, to jest da se reflektujete, ili kako se to kaže, da reflektujete svoja osjećanja recimo, to možda bude meditacija ili pisanje dnevnika. Trećih 20 minuta predstavlja učenje, i time vi završavate punih sat vremena bez telefona. Da. To je, mislim, sve što si rekao je tačno, to je i Robin Sharma iznao u knjizi. Evo, daću moj primjer lično i ti možda daš posle svoj. Pravno. Prvo, mi nismo samo ovo radili, mi smo ustajali u 5 ujutro da vidimo kako to izgleda, da li je to istina, i jeste, istina je. Sad, za ustajanje u 5 ujutro, ko će, može da radi, može da pročita knjigu i da sazna više o tome. Ali sad ćemo pričom tačnije o 20-20-20 formuli. Znači, ja kad sam ustao ujutru, ustanem u 5 i prvo što uradim je, ono, skočim iz kreveta i odradim sklekove. To odradim ja lično, zato što, mislim, šta ste rekao, rešavam se stresa odmah, oznojim se i mnogo mi znači posle. Posle sredim i krevet, naravno, i umijem se i odradim sve stvari. I to su već neke male pobede koje sam ja uradio tokom dana, a neki ljudi ne urade ni to. Znači, ni ne srede krevet koji je jako bitan, zato što je to, ono, mi podsvesno, više podsvesno razmišljamo nego svesno, i te male, to loše navike, ako ne spravite krevet, neće vam značiti kao pobeda neka. I sad, kad sam ja ustao ujutru, kad sam odradio sklekove, posle uzmem dnevnik i pišem, evo, reću vam detaljno šta da treba da se piše. Pišete prvih 5 pobjeda koje hoćete da ostvarite tokom dana, mislim, pobjeda u smislu ciljeva, ajde kažemo. Ja hoću da čitam knjigu, znači to nije bitno da li jedna strana, 5 strana ili 20 strana. Onda hoću da treniram, isto možete da trenirate minut, dva, šta god, ali vi, bitno je samo da radite to non stop. Da se zdravo hranim, da učim, da, i ne znam, nešto još, peto što vama znači. I posle pišete 10 zahvalnosti, morate da, šta znači ti 10 zahvalnosti, morate da se, to što si rekao, reflektujemo nekako, da, i ja bih dodao još nešto za tu fazu. Pa ne, mislim, baš lepo ti je jutro. Da, mislim, ima i tu još. Naravno, ima deo za učenje.
Zašto to ne bira? Samo za ovu drugu fazu ima još kao treći proces, to je pisanje dnevnika. Pišete uglavnom stvari, šta želite da odradite tokom dana, isplanirate nešto, a ne morate ni to možda da pišete, ne znam, kako vam je bio prethodni dan, šta ste izvukli iz toga, kako da unapredite ovaj dan, i to je isto jako bitno. I sad evo, ako ti hoćeš treću fazu, pošto mislim da ti možeš baš lepo da ispričaš. Pa da, ja u suštini, isto kao što si ti rekao, meni prve dve faze izgledaju skoro identično. Ja u trećoj fazi biram, to jest ja u fazi učenja biram da čitam knjigu. To radim svaki dan, ali to ne znači da sam odjednom mogao da razvijem tu naviku. Znači, trebalo mi je dosta dugo da ja da ne zaspem dok čitam knjigu maltene, ali sam konačno uspeo, isto i ti, nadam se. Ma da, ja mislim, ja nisam čitao knjige do pre... Ove godine sam počeo da čitam knjige i pročitao sam, nisam pročitao puno, pročitao sam 5 komada, ali sam ih izučio ono baš dosta što se toga tiče. I imao sam odbojnost prema tome, ne znam zašto, čim sam pokupio knjigu, pročitao jednu stranu, 2, 3, 4, prešlo i na 30. Svakog dana čitam gde god da se nađem, u prevozu, gde god, više to stvar navike, ali opet, održava me zašto je prošlo 66 dana i terao sam sebe to svako jutro što ti rekao u toj trećoj fazi da čitam makar bilo dve strane. Znaš, to te posle dve strane pređe na 10, zanimljivo mi jednostavno. I morate da čitati ono što vas zanima. To je... Da, to je ključ. Mislim, mi smo naše što nas zanima i nas interesuju makom self-development knjige. Najviše, da. Znači, za lični razvoj, to su pisci kao što je, ne znam, Robin Sharma ili Dale Carnegie, da, ili tako nešto. Tako da, mi smo našli ono što nama odgovara, ono što vi treba da uradite, da nađete ono što vama odgovara, jer niko nije isti, pogotovo što se tiče navika, jer meni možda ne odgovara da ustanem u 5, meni odgovara da ustanem u 6 ili 7, vama možda odgovara da ustanete u 8 ili 9 ili u 4, ko bi ga znao. Da, i samo, teo bih da dodam, ovu tehniku prenosimo vama iz knjige, zato što je, mislim, i Robin, sam pisac, je rekao i kroz knjigu i ovako da treba da se širi dalje ono što on uči druge i da nema problema sa tim da prenosite znanje. Tako da ako vi nađete ovo korisnim, molim vas isto kao što i on zamoli sve ljude, ima on podcast isto, zamoli ovako posle svakog podcasta, kaže samo prenesite ta znanja nekoga, nekome to znači. Nama je značilo, možda će značiti vašim prijateljima, ne znam. Isto tako, da, učitelj najbolje uči, tako da ne zaboravite to. Ili imaš da dodaš nešto? Ništa, to je to. Završavamo, hvala što ste slušali, čujemo se, Krsto. Ćao.